jednom jedna devojčica koja se zvala Crvenka, pa mama joj je rekla da ide kod bake, da joj odnese kolače i soka i da slučajno ne skreće s puta jer će se izgubiti u šumi. I ona je otišla i dok je išla kroz šumu vidjela je lepo cveće i pomislila je da kako bi mogla ubrati baki jedan buket. I dok je brala cveće naišao je vuk i rekao je šta radiš to? Ona kaže berem cveće za baku. A gdje živi tvoja baka? Pa ona živi na kraju šume. I dok je Crvenka pobrala cveće, vuk je brzo otrčao do kraja šume, pronašao baku, smazao je, legao u krevet njen i obukao njenu pidžamu i čekao Crvenkapu. I kad je Crvenka pa konačno stigla do bake, ušla unutra, pogledala u krevet pa kaže: bako, zašto imaš tako velike oči? Da te bolje vidim. Bako, zašto imaš tako velike uši? Da te bolje čujem. Bako, zašto imaš tako veliki nos? Da te bolje pomirišim. A zašto su ti tako veliki zubi? Da te bolje pojedem. I vuk skoči i pojede Crvenku. I tu je sve video lovac. Došao je i uvatio vuka, otvorio mu stomak, izvadio iz stomaka Crvenkapu i baku i onda su pojeli kolače, popili soka i lovac je odveo Crvenkapu kući i priča, gotovo je jedna priča.